Šta kaže inspekcija, gospodine Potić, upravo kada reč o taksi prevozu? Kakva su vaše zapažanja? Pa, evo da se nadovežu na kolegu, inspekcija radi o odluci o autotaksi prevozu, vrši se kontrole i čine se, da kažem, preduzimaju se određene mere da se uglavnom autotaksi prevoz odvija po toj odluci. Mogu da pomenem, tu imamo, s obzirom da je takva materija u pitanju, da imamo ovaj, saradnju i sa inspekcijom rada, takođe smo u dobrim odnosima i sa saobraćajnom policijom, čije je asistencija takođe potrebno da smo vršili kontrolu, s obzirom da se radi o ipak jednoj takvoj delatnosti gde je potrebno da se više inspekcije uključi da bismo u potpunosti preduzeli sve mere da bi se sve odvijalo po zakonu, odnosno i po našoj odluci autotaksi prevoza. E, da li možemo sada da kažemo šta obično, koje su vaše zamerke, gde je to, ako ima tih primedbi, na šta se one najčešće odnose? Najčešće se nalazi na terenu na slučajeve da radnik nije prijavljen, znači, zbog toga sam malo prepomenuo inspekciju rada, pa oni tu preuzimaju određene mere i svoje nadležnosti. Retkost je nailaženje na totalno nelegalne taksiste, uglavnom su to neke nepravilnosti na koje se ukazuje na licu mesta, mogu biti otklonjene. Znači, jedna od najčešćih većih nepravilnosti je neprijavljenost radnika. Da li to znači zapravo da sada radnik, ako nije prijavljen, ipak ima odgovarajuće papire i dozvole da obavlja ovu delatnost? Da, i to se često dešava, znači dešava se da kod nas ispoštuju svu proceduru, odnosno zaključuju ugovor o radu, prijave vozača taksi vozila, pošto mi imamo posebno rešenje za vozilo kojim se obavlja taksi prevoz, a posebno legitimaciju za taksi vozača. Dešava se da taksi vozač, odnosno njegov poslodavac, ispuni sve uslove da dobije taksi vozač taksi dozvolu, međutim da nakon toga odjavi radnika, što mi nikako ne možemo da ustanovimo, međutim inspekcija rada može. E, recimo, u sistem da vidi da li je taj radnik i dalje prijavljen ili su ga umeđu vremenu je odjavljen. A kada reč o bezbednosti vozila, da li se recimo to kontroliše? O ispravnosti, bezbednosti, urednosti vozila? Pa ovako, to se više to posao saobraćajne policije, odnosno to je prvenstveno prilikom šestomesečnog tehničkog pregleda se utvrđuje na tehničkim pregledima. Mi ono što primetimo vizuelno, to je nešto što ipak nije toliko merodavno, najmerodavniji je tehnički pregled za to, a znamo da sva vozila u javnom saobraćaju, taksi prevoz jeste javni prevoz, su obavezni da na svaka šest meseca vrše tehnički pregled. Da li recimo na neke sitne nepravilnosti ukazujete bez kažnjavanja? Da. Zavisi sve, znači da li to se dešava prvi put, kakav je stav i drugih kolega koji učestvuju u tim akcijama. Uglavnom se ide na to da se nije cilj da se kroz taj nadzor kazni neko, nego je cilj da se natera da poštuje zakon i odluku. Da li ste u tom delu zadovoljni generalno? Generalno da, mada uvek postoje nepravilnosti, izuzetci i slučajevi gde dolazi na kraju do kažnjavanja.